Ja sam spremio dosta glupih viceva za večerašnju emisiju, ali s obzirom da je jedan moj gost Jaca Lukas, neće manjkati viceva generalno. Dva ću za početak da ispričam. Prvi je baš glup. Kaže, trče Ivica i Marica i Marica se udari u Ivicu. To je Žegović. Najslađi od svih. A sad jedan ozbija vici. Vozi lik auto i redovna kontrola, policajac ga zaustavlja, otvara prozor. Ovaj razvaljen od života. Ne zna gde. Kaže, možete dunete, kaže, pa ako mora. Dune, čovek izduva 2,6 promila alkohola. Kaže policajac, gospodine, ali ja vas moram sad isključiti iz saobraćaja. Ja, brate, nemoj, molim. Pa kaže, što? Jedva sam se uključio.